trgu se čudo zbiše, stranci staše kao vojska sva. Za dinare da se broji više, da pokažu da su sila ta. Tada reče Pakistanac mladi: platili mi umasi da stojim, ne moram ni klicati vladi. prođe vakat, ja sad pare brojim. Jadni skupe što na trgu cvetaš, mala masa naroda što šetaš. Tada sestra njemu govoriše: Kako misliš tu da stojiš, brate? ko će za to satnicu da piše? Šta to glumiš, zašto da ti plate? Ovaj veli, jednostavno stanim, Da se kaže kako broja ima, samo malo zastavicom manem i da bude prisutan pred svima. jadni skupe što na trgu cvetaš, mala masa naroda što šetaš. Onda majka zbuni se i reče: Koga broji Pakistance naše? Sin njoj veli, rejting sebi leče, studente bi sve da masom plaše. Familija nasmeja se jako, ako njima napred takvi ljudi, ako napred oni čine tako, oni nazad koliko su ludi. jadni skupe što na trgu cvetaš, mala masa naroda što šetaš. I još reče: Ne znam, mili brate, al dinare oni dadu meni, za stajanje dnevnicu mi plate sa novcima po standardnoj ceni. Tada otac pognu glavu samo: nisi sine ošao u daljinu, da nas brukaš sa nadnicu tamo, da obrukaš oca, majku, strinu. jadni skupe što na trgu cvetaš, mala masa naroda što šetaš.